svima se mnogo poznati i svi vas onako znaju ko šaljivčiju. Glavna uloga u selu mora biti poznat. Glavni dasa, je. Yeah. Pa kako bolan to? Pa tako sam, najljepši i ovdje, eto šta će, ko će, šta. A, pa dobro pa onda, hajde, ako je to tako, čast mi je, nego šta. Ne znam kakav će biti na televiziji kod ti. Pa na... dobar dan ponovo, još jedan put iz Donjih Srnica. Evo nas zaputili se po priču u Donje Srnice kod jednog, jeli, komšije, međutim, njega nema pa smo mi potražili nekoga drugog. Ovdje smo pronašli boga mi sagovornika koji pristade onako na prvu da se snimi. Riječ je o gospodinu Čupi, tako ga zovu, ja mu pravo ime nisam upamtila, ali evo sad ćemo sve čuti. Da znate samo kako se našalio sa mnom. Neću vam tu ja reći neka on kaže, a vi ćete se dobro nasmijeti. E, evo nas! Aj, Dijana, dobro došla. Aj, hvala mnogo! Eto, ja sam upamtila samo onaj nadimak Čupo. Kako ono ime bi? Zukajt. Zukajt. Ja. Jesmo te prekinuli u nekom poslu? Ne, ne moraš mene prekinuti, ja sam svoj šef. Svoj šef, šta me briga, jel, pozivam kad ja hoću. Nego šta, na čemu se to radi, šta to radite sad? Pa evo, skončio nešto da ukao te tu, pa nešto da mu zamijem neki cilindar i ja tako malo da veram ovdje i tako. Znači, i oko ovoga, vi ste majstor, a Boga mi tamo ma, vidim. Nisam, Bog znao, ali eto, onako malo za sebe, održavam sebi što mi treba i tako da veram. Uglavnom poznajete ti posliče pa sami pa, sebi nešto popraviti, napraviti. Imam svoju mašinu i sve sam sebi radi. Ne vidim majstor nikad. A dobro, osim ovoga što malo ovako uradi, uredi tu. Krave imate, je li tako? Imam krava, evo gledajte vidi. Imam eto tu mašinu, tu ovako radim isto po selu, to bagera. Poljoprivredom se bavite? Ja, cuka, imam gongova, imam svega. Tu su gove. Ja sam u štiklicama uć, neću. Ne moraš. To, eto što imamo tu. Za sebe držimo tu. Za sebe imamo, eto. Ko pomaže, je li oni tamo vrijedni hanume, vaša jo, supruga ima, i majka? Žena ima mati, jo, eto, djeca, hajde manje više. Oni odu svojim poslom. Tamo smo se sad ispričali malo prije. A ovaj, Boga mi ispade one vredniji od vas. Ja, jesu. Teško meni. Teško meni, je li tako, ako je to tako? Nego Čupo, volim, ja sad najavim našim gledalcima kako malo prije ono rekla ste kad ste me vidjeli. Nešto. Napomenu mi, ja te zaboravim. Pa bolan kaže, pa ljepša. Da si ljepša na televiziji, nek uživo. Ljudi! Meni došlo da se vratim. Al konca, Dijana, moraš biti profesionalna. Pa je, šta ću reći kad je tako? Bože moj, prihvati istinu, tako je. Tu smo da se imamo žena 12 godina iz Zenice, smo došli ovdje i kupili ovo. Otkud baš iz Zenice ovdje? Eto tako, pa eto, otišao se u mene rahmetito svidjelo ovdje k ovom mjestu i tako smo doselili tu, kupili ovdje i čim smo pazarili, nakon 15 dana, mislim, umro mi otac tu. I eto tako, onda smo mi to deveramo tu, ja, žena, mati, djeca, eto. Što se tiče Zenice ovog ja, mjesta, smo došli ovdje, jeste li se navikli brzo ovdje, to? Pa hoćeš malo da prođemo dolje. Da. Da vidiš, ona, to je sve ostroga tu bilo, kad smo mi to kupili, sve to bilo zaraslo. Pa eto, malo se borimo tu. Smo sredili ovo koliko smo mogli, ima još tu radova kamara, znaš sama kako je to sve. Da. Pa ja, Boga mi. Od kad ste došli, bavite se poljoprivrem do... Ja, to smo uvijek svi bavili s tim. Ja, imam eto traktor, imam do nekih priključaka i tu. Ja to radim za sebe, ovako eto, neko im po selu ovdje nešto uradiš, tako. A svima se mnogo poznati i svi vas onako znaju ko šaljivčiju. Glavna uloga u selu mora biti poznati. Glavni dasa.
masa je. Pa normalno. Pa kako bolan tu? Pa tako sam, najljepši uvijek, eto šta će, ko će, šta? A, pa dobro pa, onda, hajde, ako je tu dan po čast, nije nego šta? Ne znam kako će biti na televiziji kod ti. Pa na... Al me zeza, ljudi. Evo, čujete li vi ovo što on mene zeza? Pa šta? Evo, kaže, samo kažeš čupu odavde do Amerike. Pa dobro, dušu svi znaju, ajde reci, jel tako? Pa jeste tako, pa nema šta. Pa kako tebe svi znaju? Znaju te to što si fina, prijatna. Pa znaju, samo ako mi još tako kaže ovako ko vi, ja ne, nema dobro, više ja da me znaju. Našalim. Ja se malo našalim. Ne moraju me više ni znati. Ja se malo našalim, ona, jel? De vi meni kažete koliko je teško baviti se poljoprivredom u današnje doba, jel vam to teško pada ili pa, teško je, naš... Kako da ti kažem, sve su cijene, sve je poskupilo, sam je to ostalo isto, sve od ti radovi poljoprivredne, sve je ostalo isto. No, gnjojivo ti je, na primjer, marka kila žito je 23 svenig i to je nema logike nikakve. Ja. Ali šta živi, radiš, i bolje opet nek da mi drugi šefuje, ne znam, ja radim za sebe, koliko god meni je dobro, dovoljno mi... Pa jeste li kad radili negdje u nekoj firmi tu? Ma nisam, kako? Pa i ne bi, Haman. Nema šansi. Ne bi neko mogli da vam neko šefuje. Ma nikad u životu. Jo, ne, i prije rata smo, na primjer, imamo otac i muce i to dok smo u Zenci živjeli, sad ovdje nemamo to, ali eto ja se sad hoću više krava da nabavim još. Je li prodajete mlijeko ili samo za vas? Pa nemam. Da, pošto imate više telaviće. Sve su, mlade, znaš, treba sad da se teli, znam. Sve su mlade krave i... I da ona, sad dok se one istele, pa ću vidjeti ako se mogne na mljekaru, ako bude kakva cijena prihvatljiva, ako ne bude, da. Šta će, ako da ima se bišu. Da, da, da. No. A evo, stvarno sad bez šale, je li tako vaša vam žena pomaže mnogo, no, da li vaša no, majka no, svi, u tome? Svi mi to, svi, eto, pa ja žena mati, eto, ima dvoje djece, ona, ona jedan radi dole u Orionu, ovaj mlađi, onaj stariji nije tu, samo, eto, sami mi. Mm-hmm. Ja, nema, šta ću. Evo da mi malo onako kažete, na početku kad ste se doselili, kažete i sami, onako nekako ste udaljeni, onako nima vaš mnogo ovdje mještana, ovdje u ovom mjestu. No, bolje što nema, šta će? E, pa kako jeste li se lakše navikli? Ma ja sam rad, ba, naspavam se, čujem, ba, šta ti je. Ovdje je tišina, milina. Pa je, ljepo to živa, bogam, kako to. Evo, mi smo dole isto u salu, dovidila se ima svašta. Imate plastenike neke isto? Imam sve za sebe, imam sve, nemam šta. Hoćemo lići do njih, do plastenika. A evo na vašem dvorištu ovdje sam primijetila, čupo imate i golubove kaveze, evo i ovdje čak. Imam i cuka i golubove, evo si ja golubove. Pa evo ovo je otvoreno, oni se ipak vraćaju. Ja neću oni da izađu. A to je onaj veliki, on je čini mi se opasan. Nije, hajte onda dole, evo, pa ćemo obići ovako krugu. Može, ja ću vas vratiti. Evo, tam su vam Lučkovci, eto vide se. Lučkovci znači? Pa ja sam da neće kukat iza. Ali neće ono svako. Oni su nastajili. Ja. Veliki su. Koliko ovo traktora imate? Tri? Imam dva traktora i bager, ono tam nije moja, nešto došlo da mi popravi. Aha. Znači i komšijama popravite onako pa, to nešto? Pa, to nešto, viš kako ovdje vam pijem, vidiš? Jeste, lijepo, baš je lijepo. Pata živa. Jeste, vidiš, tu sam, evo. To sam kupio ovdje, kada imamo sve doma. Kupio ovdje, kad smo došli tu i tu živim, već imamo jedno 12 godina. Da. Ja ti imam ovdje, sad kažem, plastenik vamo, eto. Tu živimo, radimo, evo žena, mati, eto, djeca, ima i nema, ja, ko djeca, da će svojim poslom, mi ostajemo sami, evo viš paradajza, vidi, izlaze na vrata. Evo vidim, zavu me. Eto, te mamćima ti otkim da ih ponesiš. Boga mi zavisi, ako si ti najviše radi u plasteniku, onda može, nisam, ako nije, žena. Mašalo, rodilo. Ja, eto, vidiš, to mi se boje. To mi ne pršćemo niči, znaš, sve za sebe. Prirodno sve. Ja, Boga mi. Super. Ovdje si isto oko posadio svega, vidiš, ovdje počeo na
tako da imamo ono svega, malo ima, razumiješ? Mhm. Jagoda, ti ima jagoda, možeš nabrati. A, ponovo krenu. Ja, to su one, ja, tromjesečki, kako se zovu. I eto vidiš, ovdje smo mi, tako. Ovdje sam išto, eto vidiš, svašta posadio i smokvi i svega, ono razno. Mnogo voća, povrća ja. Imate. Ja, mi volimo mi to. I fino nam je ovdje, znaš, meni je lijepo, razumiješ? Tišina. Na, Boga. Ljepota živa. A danas uglavnom svi bježe iz sela u grad. Pa ja ne bi meni to ne privuklo nikad. Ne bi mijenjali onaj beton za ovo zelenilo. Mene ne bi to privuklo. Mene, I gradsku vrevu, užupanu, sve ono. Taki, mene do duše i nedjelu je privlačo. Boga mi ovo ljepše, ovo je milina. Moj, evo, evo vidiš, ima šliva, stigla. Vidiš. Ali da ti naberam? Eto, sad ću ja sama, jer nikad ne mogu da odolim hrani. Eto, nisam ni prskana. Eho, odlično. Mi to ne pošćemo, nikad sam za sebe. Odlično. E, super, ovako kad negdje dođem pa imam šta i da uberem, ništa draže, ja. Ništa draže i ljepše. Boga mi. Lijepo bome. Eh, da se malo dotaknemo i vašeg djetinjstva. Reče, tamo vaša mati je dobacila, imali i ranije, i vi ste do duše rekli i ovce čuvali, i od, tako i rasli, ali tako, uz to, uz životinje, pa i danas u tome. Kako vam je onako bilo djetinjstvo? Šta vi možete reći o tome? Da li neko kaže onako već, teško, ja, neko znam, kaže ja. Hajde bolan, djetinjstvo ko djetinjstvo? Ko ja sam jedinak, znaš, ja nisam, imam dvije sestre, znaš. I uvijek je ono sam bio zaštićen. Meni je bilo dobro, ja se ne mogu požaliti, znaš. A, kod djetinjstva do rata je bilo dobro svako. Pa ja, ono, znaš, malo uzrat ratov, ono, i tu sam bio kao dječak, ono, ali eto, ono, poslije nije nikom bilo lako iza rata, ono, malo je nija proživjela, znaš, ali eto, prije je bilo dobro svako, ne, šta će se žaltko, nije tu. Nešto bilo, Bog zna. Bilo je ko radi ta ima, koji danas je. Koji danas je tako, nema šta rane. Ruke moraš uprljati. Tako je, ruke uprljati, bitno da obraz ostane čist. Pa ne možeš drugčije, nema. Kako ćeš, neće s neba nikom pasiti. Pa ja. Tako je. Malo prije sad kada smo vas zatekli ovaj, kada smo pa se uvratili, moraš. Vi radite tamo ruke, pa mi se pozdravo, neka radi. Toga, pa naravno. Pa moraš radi, šta, ja ne znam, ja ne mogu shvatiti ljudi, ja bi se ubio kad ne bi radio, šta će živit ako nemaš neki obaveza, neki, bilo šta. Znači, što, ne znam, kako ljudi žive bez obaveza, ne mogu shvatiti. Da. Pa ja, kako će živit bez obaveza, bez, no, ono, moraš nešto raditi, makar po kostravu. Što rad? Pa ja. Ali eto, što ja znam, ima razni ljudi. Pa ja. Jel vi imate i ostane vam vremena za neki hobi? Bavite li se čime još? Ili ovako vrijeme provodite u vašoj garaži? Ma, tu najviše. To je mene prošlo tiho. Ja sam sve izhobio davno. Samo mi nemojte reći da ste tada volili da hodate i to. Aj, znala sam. Koji svak, ja, živa duša. Šalim ja, se. Ono, jel, što ja znam sad, to već ne da ništa, šta ćeš to s godinama nekako prođe. Ja, nije više ni čef, ni ne privlačite to. Boga mi jeste, ja. Ne, sve bude i prođe. Kad je sve bilo i čer, eto, ne znam šta. Što se tiče vaše supruge, koliko ste u braku sad? Pa ti ima možda jedna 25-6 godina, tako. Je li ona onako prva ljubav, kako kao dobar momak svi svog sela ženi. Znači vi ste svi svog sela tada oženili? Pa dobro cur ne daju sela, dobar momak svi sela ženi. Tako kažu do duše, to jest tako. Uvijek, ja ne znam kako sad ovo momče žene se, ne znam ja odakle. Preko interneta. Znači, beri kruške, kako ono? Pa ja, to ti je preko interneta. Ja jutro sam naručio neku mašinicu preko interneta, došao, ona ne radi, pokvarno sve. To, znači, nema dok ti ne upoznaš to. Sve, odakle, šta, kako i onda. Korijen i porijeklo, pa, kako normalno, je narav, šta misli, kako izgleda. Televizija zna da prevari, a internet, jel tako?
Pa dobra, televizija manje više, oni su, rade svoj posao, ali internet je, boga mi, opasan. A evo opasan, jesi li nekako nam danas onako dobro dođe opet? Pa za neke stvari, ja, šta ja znam, bolje se živo bez toga je. Pa jeste, ali jeste li sada aktivni na neku društvenu mrežu? Pa ja sam, ali to je ja slab. Ja sam aktivan, ali ono, znaš, ali slabo, nisam, ono, da ne živim od toga. Da, niste opsednuti time da mislite na... I ne vjerujem u ništa, da ti se ne budem, ni jednim onom slovu ne vjerujem ondje. Pa ja... Da, razumijem. Pa ja, što ja znam, svak to baca, svašta napravi, svašta. Tako, svako može kreirati bilo kakav sadržaj. Čim to nije sve uživo, da ti to, znaš da je to tako, da nije napraviti, 99% sumnjaš u to, ne, sve slike što imaju na internetu. Tako je. Pa ja, da li je to tako, da li nije, ti, joj, pitaj Boga. Pa ja, ali eto šta ćeš, eto, živi se, ganjaš tu, vidiš, eto, begle za tom vodom, kuće nas ode svićom, pa ja, Boga mi. Tako, eto, Boga mi, ja sam iz ove vaše priče, iz našeg razgovora shvatila da vi odavlje mrdnuli ne bi, da vam je udje lijepo, prelijepo, rahat, Boga, duša, ne bi dao srce za čitav gradačac ovo ovdje imanje. Ovo ovdje vaše imanje. Ja. Rahat se naspavam, živim, ko paša. Pa ja, jel tako, evo vidi ljepoti. Jeste, Boga mi. Evo je ona vozda, vrlo tamo, vrlo vam, pježi baš. Evo sad ja govorimo, put vam nije baš nešto, vi kažete neko ovakav, pa ali ostane... Pa to je do opštine, to nije do mene. Da, ali neko ovakav ostane, imat ću manje mira, manje će vozila prolaz, tako rekao ste. Šta će mi? Sve, ja kontam neka zbagram da iskopam naprijed rupa, da nema niko prolazi, šta će mi ko... Ko će mi doći, evo vidi, vi hoćete da dođe, vi dođete. Da, mi ćemo se podružiti ako treba i pješke, bravo. Tako, traktorom, ko će doći, problem. On će doći, ko neće i ne treba mi, šta će mi? I mada nisam nikad sam, uvijek neko ima, ne, tu u mene uvijek tu neko dođe. Tako kažete, sad vas da neko ima tamo. Ma, non stop, eto. Pa dobra duša, dobra čovjek, kako ste, nemam šta više pa da vam kažem. Pa nemam šta, ja. Čovjek, insani, šta ćeš? Pa šta, ja vidiš. Svi bi se družili s takvima. Evo vidiš i malina, vidiš, a ne, evo već prolaze. Prolaze maline. Uvijek ja na nešto prispijem, na nešto okasnije. Vidim se, eto, nabrat ćemo ti šljivo. Ajde, da ne bude džaba da sam došla. Daj za, ja. Eto, vidiš. Ja, hoću ovako da mi idu ovako god, znaš, preko. Da mi to sve zatvore, odaki. To su one, one nemaju, vidiš, ni boca, nemaju ništa. Ne da. Budu, ja. A evo, imate golubove pse, otkad to imate? Jeste li nedavno nabavili? Pa cuk imam, uvijek imam, prodajem i tako mali, oni mlade kad se... Koju rasu? Šarplaninci, samo to. Šarplaninci, samo to. Ja, to je provjereno, znači mogu kod vas da ih uzmu, da ih nabave? Mogu, ja, uvijek. Je li sad imate uvijek, štence? Nemam sada, prodao sam skoro, možda ima mjesec, sam bilo 10 mali, prodao sve. Boga. I po tome ste i poznati, jel tako? Po otom, zovu ljudi, ovdje su jedni za Teočak, jedni su bio, odšli svugdje za Zenicu, ovdje onda, svugdje za koga. A potom internet dobar, ali opet uzmu koga i znaju. Pa jeste, do duše. Pa ja. Opet neću uzeti od nekog lijevog, znaš, opet šta, uslika jedno, dođe ti drugo. A što se tiče golubova, je li njih prodajete ili samo onako za vas? Ma nije, to je za sebe, ja. To su ove grlce što nešto pjevaju, ono se zove, oni prevrtavači, oni tu šetaju malo ovdak i oni se vrate opet tu. A evo vidim ovdje ove neke starine na ovoj vašoj garaži. Kad se šta sabere tu, malo kad ćemo na... Sada smo se malo prije dogovarali, ovdje neki platon staviti, jel, pa stavi stol, stolice, pa kroz selo, da smo drugi put došli da se najavimo, pa da to tako, da rnečimo kroz selo. Pa mora i to, kad hoćeš, pa ja, mora i to, pa ja, da ću opali, ja. E, to bi bilo priča, pa ranije su se spotovi snimali na tome. Pa na vrijeme, pa ću, pa normalno. Pa mi nismo vas ni poznavali, Čupo, pa ja, ovo je bilo neplanski. Ali moraš onaj tu, treba se najaviti i napravimo to, idemo, hodamo. Jel da? Pa je. Hoćemo li imati onako sokiće neke i to? Pa je, ne mremu bez toga. Odlično. Nije nas teško namamit. Ja, vi znate reći pravi stvari. Pa šta ćeš, eto, tako, deveramo tu. Ma ne deverate, sad ste rekli da vam je prelijepo.
Pa za dušu, ja. Rahat sve. Ja sam, Boga mi, što? Pa ja. Ne mora biti bolje. Ne može. Pa što, šta bi ti bolje? Ništa, meni se ovo sve dopada, nego hoću da mi potvrdite za kraj. Za nešto. Pa to što ste... Pa to, pa ja, meni ne treba ništa bolje, šta će? Odlično, tako je. Pa ja. Dobro je to sve, super. Hvala vama, dobro, nego šta je zanimljiva vaša pričica, napričali smo se, hvala vam mnogo što ste izdvojili vaše vrijeme, što ste pristali, valjda vas nisam mnogo zahmetila. Kad vas put navede, opet srate, to znate, gdje ste makar potkao. Može i boževala, boževala nego šta. Hoću, naravno, hvala vam mnogo, a dragi naši gledalci, eto kako mi onako ideći, putujući, ali ideći, putujući usput, nisput, naiđemo na zanimljive sagovornike, na zanimljive priče, na dobre priče i donesemo ih uvijek i vas da vama. Ja se nadam da ste uživali, nešto mi je rekao, nisam ga čula, nema veze, ja se nadam... Na Zeničanina naletim ovdje u Srnicama, ja do duše. To nije onako baš slučaj koji se dešava svaki dan, ali nema veze, neobične stvari i pojave nekako idu uz mene. Hvala vam na pažnji, nadam se da ste mi uživali u ovoj priči i ja vam šaljem veliki pozdrav iz ovog divnog mjesta. Evo čujete ove ptičice u pozadini. Milina, duša odmara.